Mensure, kako si? Ćao, hvala na pitanju, dobro sam, kako ste vi? Odlično. Lijepo vas je vidjeti, izgledate dobro, naoštrili ste se dobro. Čiju pobedu očekujemo večeras? Pa, iskreno, realno bi bilo da pobjedi neko više kojeg tamo godinama, iskreno. Da me ne iznenadi neko ove godine. A na kove ciljaš? Da bude zasluženo. Pa ajde, ne znam, iskreno, nema ja sad nekog svog favorita, ajde, volio bi da on pobjedi. Ali priča se da će da pobjedi možda Maja, možda Janjuš, možda tako ti neki ljudi koji su ranije bili u realitima. Uh-huh. Ali o tom potom, mislim, neka pobjedi neko ko zaslužuje, mislim, šta da kaže drugo. A kaži nam, kako provodiš život od kad nisi u realitiju? Uživam, vjerujte mi. Šta radiš? Vjerujte mi, prelijepo mi je, sunčam se, kupam se, treniram. Završavam neke svoje obaveze, roduckam po nešto i tako. Znači, vjerujte mi, u pretežno uživamo. Ja sam onako hedonista, volim baš da uživam jako i nema mjeru u tome. Uh-huh. A jel pratiš dešavanja u realitiju? Ne toliko, ali ne može da mi promakne baš sve. Onako, zakačim ponešto, iskreno. Verovatno si ispratio ovu situaciju sa Jelenom, Ivanom i Urošem. Vidio sam, divno. Kako šta reći? Dališ, šta? Pa divno, stvarno predivno. To sam baš u nekom intervju prethodnom rekao. A šta da kaže, iskreno? Mislim, koji bi put bilo da se ponavljam sad u krug, sve pričam isto već dugo, već godina, sad je to više i moderno postalo izgleda, znaš. Sad ti je više to, sad je to in, znaš, u trendu, kako kažu. Mm-hmm. Ali dobro, mislim, dešava se, šta da ti kažem. Sama sebi je onako malo život, znaš, poljuljala. Sad nek se zapita, možda je to njena sreća, otkud znam ja, otkud znaš ti šta je nekom sreća nečija. Znači, možda je to nije neki put za nešto njoj bolje, možda je njemu to sutra, to je njemu najbolje. To je za njega najbolje što se sad desilo da nije sutra neće kad je u nekoj situaciji kad je to mnogo teže. Naravno, te pitamo kako ti reaguješ na tvoju popularnost? Pričali smo sa Golom, kaže njemu se ne dopada kako ga pamte po realitiju. Pa dobro, mislim, pazi jednu stvar. Kako kad? Znaš, mene pamte po dosta toga. Znači, ja sam onako dosta toga pokazao. Nekomu pamtio po tome što sam pokazao tu neku svoju stranu emotivnu. Nekome upamtio po tome što sam bio onako jako, da kažemo, temperamentan. Neko po karakteru, neko po razno raznim stvarima su me ljudi upamtili, znaš. Neko kaže, ljepše si uživa nego te. Ima, mislim, znate kako ima tih nekih stvari po kojima me ljudi pamte. A da li bi ti nešto promenio? Kod sebe? Pa možda bi još 2-3 kila sebi ovako, znaš. Treba mi još 2-3 kila mišića, to bi promijenio. Šalim se. Pa naravno da bi. I u životu svom i što se tiče učišća svog. Promijenio malo bih sebi olakšao sa samim sobom. Znaš, to bi malo mogao sebi da olakšam. Malo sam komplikovan, težak. Znaš, nekad stvarno budem jako teška osoba. I sebi, a ne ljudima oko sebe. Znaš, nekad ne mogu da vjerujem kakve poteze pravim i šta radim. Ali dobro, Bože moj, bit će to dobro. E, samo za kraj, pošto žensku publiku sigurno zanima, da li si zalazit ili nisi zalazit? Nemoj to da me pitaš, pa ja sam... srce mi je, ja sam uvijek zalazit. Ja nikad nisam bio slavio, šanim se. Pa pazi ovo, ludo volim, ali nisam zalazit. Nisam zauzet, volim, ali nisam zauzet. A pa pričalo se da si verio devojku, šta se desilo sa tim? Ne znam točno, stvarno ne znam šta sam pričao. Ne znam, nisam ni čuo, ni nisam u toku. Znači nije tačno da si uopšte verio devojku? Ne znam o čemu pričati. Dobro, hvala. Da li bi ušao u sljedeći realitiju? Pa za sljedeći ne znam, ali se nikad ne zna ništa. Hvala. Uživajte, čao. Hvala.